Kako nam je prenelo rukovodstvo Udruženje poljoprivrednika Stig, oni su jedino udruženje koje je prošle nedelje ušlo u proteste na jedan dan iz moralnih razloga, bez nade da će promeniti novi potpisani dogovor u kome nisu ni učestvovali. Nema najave novih protesta, koliko smo mi razumeli, i u principu će se završiti na tome za sada. Uz to, kao poslednju poruku što se tiče ove situacije, Aleksandar i Dušan Milovanović su nam poslali ovu fotografiju kao poruku koju žele da Udruženje Stig pošalje svim drugim udruženjima i poljoprivrednicima. Ovako se igraju njihova deca. Mali Lazar i Viktor su od mnogobrojnih traktora koje su im roditelji kupili napravili proteste kao igru, i to sa sve policijskom pratnjom. A sada se vraćamo nazad na agronomske teme.